Anđela Đurđević nam dolazi iz Valjeva, ima 25 godina i možda ne bi bila na ovoj sceni da nema drugaricu koja je prijavila. Tako. Ona kaže da je u isto vreme njoj i sestra i drugarica, ali ovo je sigurno mama. Da, da, mama jest. Da. Košta me prva pesma, Vanja Mijatović je u pitanju. Ona je u timu kod Cece Anđela, pa da je čujemo. Znam ljubavi da tuđa rana ne boli, sve i da sto put prospeš na ranu svog. Al da mi srce kaziš, a da te volim, kakvo prokletstvo je to? Košta me, košta život. Dobro, gde ćete za novu godinu? Pa ne znamo još gde ćete raditi. Dobro, imate još dan vremena. Imamo dan, odlučit ćemo. Da, a dobro, sad vidimo kako to Anđela radi i da vidimo kako reaguje žiri na njeno pevanje. Košta me, košta život. Hvala, bila je to Anđela iz Valjeva, odlazimo do Širokog Brijega. Antonija Čerke, Zmrgud, prva pesma, Slavica Ćukteraš, ovde Antonijin drugi takmičenje, Omar. Tako je, dobro večer. Glava ti je pijena, ja ne znam ni koji je dan ni godina. Uveče me ostaviš, ujutro mi dolaziš, više ne znam kad lažeš, ni šta je istina. Na jedno oko kao kiša plačeš, drugim okom meni smeješ se. Zdravu lečiš, bolestu me truješ, ma pusti me, pusti me. Mrgude, kad ti ljubav zapali, a ti naruči je. A kad mene ne bude, preporuči me. Reci da sam trpela od svih najbolje. Najbolje i na drugoj leći komplekse. Dobro, upoznali ste se ovdje takmičenje, tako? Tako je. I tu nastaje druženje, prijateljstvo, tako je, podrška. Podrška, druženje uvijek. Da, pa dobro, bilo je više slučajeva da jedni drugima ovdje ovako navijate, što znači da nema sujete. Nema nikada. Hvala, hvala Antonija, odlazimo iz Širokog Briga, ponovo do Valjeva, Anđela Đurđević, peva pesmu Ane Bekute, Bekrija. Je to Bekrija, jel? To je. Dobro, to je izabela ono zajedno s Cecom, evo njih dvoje, u kolu. Hej, gde si ti? Sedeći, neko stojeći. Dobro, vidi se da je tu nova godina blizu. Mhm. Zavisi po srednje evropskom vremenu. Ja sam se spremio malo. I mi ćemo se. Da, samo je fali da je mraz. Hej, da li znaš?
Zaigraše se ovde naši ovi mentori, pobacaše ove balone, još nije ni ponoć i tako dalje. Evo ga Brad Pitt. Ne, nije, ti si Omar Džaferovski. Ovo će biti dobra noć predosjeća. Tvoje su oči boje ranog proljeća. Noćni klub i svi smo tu na noge svi sad. Nek trese se grad, ti gledaš me, ja to bijim se, hajde priđi mi, ja brojim do tri. Opa! Jedan, dva, pa onda? Tri. Idemo unazad, 10, 9, 8, 7, odbrojamo ponoć. Anđela i Antonija, veliki dvoboj. Ispred mene DJ i zaruši se sve. Oko mene su svi ludi, samo ne ti. Novi vrh ti ste hit, a ti kao Brad Pitt. Od 150 do 100, s tobom bi radile to. Al vidim ja kroz tebe sve. Ti želiš me, a druge ne. Na tebi je baš sve naj 100% znam da ti si. Idemo veselo! Prva emisija novog ciklusa. Ovo će biti dobra noć predosjeća. Tvoje su oči boje ranog proljeća. Noćni klub i svi smo tu. Na noge svi sad, nek treze se grad. Ti gledaš me, ja dobijem. Opa, bit će veselo. Čekamo glasove, za sada je 3-3. Za sada, evo, vidim, ovde podelili već glasove neki. Ovo će biti dobra noć predosjeća. Tvoje su oči boje ranog proljeća. Noćni klub i svi smo tu. Na noge svi sad, nek treze se grad. Sjajne govore, glasovi, a koliko ste bile žanrovske i različite govore, upravo vaše pesme. Hvala na svemu što ste učinile i unele u ovaj naš studio i praznično raspoloženje. Kada je 6-6, pevaćete ponovo. Imaćete malo vremena, verujem da popiju vodu, bilo bi fair da im damo. E, sad ste gotove! Bez vode, bez vode, nemoj da... E, ovde sada nećemo nikakve komentare žirija, jer žiri je sa 6-6 sve rekao svojim glasovima. Tako je! Prema tome, ostavit ćemo devojke 30 sekundi ili 60 sekundi samo da se dogovore šta će pevati. Strofa, refren, a kapela. Dakle, idemo na ovaj deo a kapela pevanja. Što se tiče takmičarke Anđele Đurđević iz Valjeva, reci nam šta ćeš otpevati? Maskarado od moje mentorke. Da, dobro. I pevamo refrene isključivo. U redu. Antonija, zašto si se ti odlučila sa svojim mentorom? Za moju Hercegovinu. Dobro, lepo. Ništa, idemo redom. Dakle, Anđela Đurđević iz Valjeva, izvoli. Hvala. Dobrodošli, drugovi, na našu malu maskaradu. Pozivnice imate, najbolje je to u gradu. Šampanjac otvorite, odkačimo se do daske i da se goli skinemo. Ostaće nam naše maske. Dobro. Hvala. Može, Antonija. Kamen krši maslina, vino ganga neretva, sve to ima zemljata moja.
si maslina, vino ganga neretva, sve to ima zemljata, moja Hercegovina. Bravo, bravo, bravo! Sad su žiri poništeni glasovi i sada glasuju samo za jednog kandidata. Idemo, tri, četiri, sad. 3-3, dakle ujednačene, to je žiri ponovo rekao, moguće. E, sad u ovom slučaju ja odlučujem kada je... Pogledali se nismo. Pogledali, dobro, dobro. Onda idu obe u baraž. Ili obe da prođu. Ne mogu obe da prođu, to ne dolazi u obzir, mora jedna da ide u baraž. 1-2. Ajde ti ono stručno, par nempar je to. Nema par, ne par. Ma imam ideju. Novčić. Ma jako, bravo. Novčić, da. Nema Novčića. Nema Novčića. Ko? Ko? Tri, četiri. Ajde, cisti pa dobiješ čušku. Čekaj, čujem Bosance, izvinjam se. Da čujem, baš mi je. Šta ja kažem? Imaš nešto kažeš ovde? Imam, dvojka. Sretana, šta ti kažeš? Pa kec. Tako je. Dobro, direktno će ići kandidatkinja pod rednim brojem. Ne vidimo! Dva! Antonija! Dozvoli Popoviću! Čestitamo! Dozvoli Popoviću! Ovo je bilo za dlaku! Čekaj, dozvoli da ti čestitam, da nisi pravi! E, čekaj! Ako treba mentor da mi čestita, onda ide jedinica, nema mislim... Pa nek ide, šta? To ti je namladeš i poklon! Ide kandidatkinja broj 2, iako me... Žao mi što kandidatkinja broj 1 u ovom baražu nije bila u tonalitetu, menjala je dva tonaliteta i tako dalje, ali iznenadila si me u odnosu na prošli krug. Sve nas Anđela, iznenadila, bravo za Keca. Yes, da, bravo, vidiš ti kad se radi s mentorima kako je. Da, i povlačim reč što sam rekao za tvoju konfiguraciju, sad si mi slatka ko bombona. Eto, to, ali kandidatkinja broj 2 ide direktno. Hvala, sve ste čule. Ovo je vaše veče. Uživajte u njemu. Vidimo se u baražu za sada toliko. Prelepe ste bile i to je to. Uživali smo. Hvala još jednom.